Treći zimski festival vina, Winterfest, počeo je u četvrtak 26. marta na Koponiku i trajaće do nedelje 29. marta. Na Winterfestu će svoja vina izložiti 30 vinarija iz zemlje i inostranstva. Direktor Winterfesta Nataša Budisavljević rekla je na otvaranju da će na toj manifestaciji biti održano 5 skupova na kojima će učestvovati 25 panelista iz zemalja regiona. Na prvom panelu na temu Regulative Evropske unije za vino, izazovi i obaveze za nove članove, rukovodilac Grupe za vinogradarstvo i vinarstvo u Ministarstvu poljoprivrede Darko Jakšić rekao je da je Srbija na planu zakonske regulative vezane za oblast vinarstva uradila dosta, ali da predstoji mnogo posla u usklađivanju domaćeg zakonodavstva sa regulativama Evropske unije. Značajan deo trogodišnjeg rada bio je posvećen mapiranju vinskih regiona u Srbiji, što koristi proizvođačima vina. Cela Srbija je podeljena na tri vinogradarske regije, a uveden je sistem markica koji će značajno doprineti povećanju poverenja proizvođača vina u sistem, rekao je Jakšić. Zelena markica će označavati regionalni kvalitet vina i dobija se za osvojenih više od 59 indeksnih poena. Za crvenu markicu je neophodno da vino bude ocenjeno sa više od 79 indeksnih poena, dok se vrhunska vina obeležavaju ljubičastom markicom i moraju imati više od 89 indeksnih poena. Svi posetioci Winterfesta će moći da probaju veliki broj vina, a bit će organizovana škola vina koju će voditi Udruženje someljera Srbije i izlet do župskih vinarija. Učesnik Winterfesta je i vinarija Status iz Svrljiga.